Iskreno, ne znam šta će da bude. Ne znam šta će da bude. Sad ćemo da vidimo. Gori! I česte legende, nemojte pitati što je zatvoreno jedno oko jer je bijelo sve napolju, još sunce počelo grijat, znači jedva gledam metar ispred oka. Česte legende što ima dobrodošli, vidi. Česte legende što ima dobrodošli u moj novi klip, ne možemo ovako. Uglavnom legende što ima dobrodošli u moj novi klip i nemojte pitati zbog čega su mi zatvorene oči, zbog tog što jednostavno ne mogu da gledam u kameru, bijelo je, još sunce grije, tako da ono. Dobrodošli u novi ljudi klip, za današnji video klip sam ljudi pripremio sam ljudi blok, vidite kakav blok u koji ćemo znači da testiramo ljudi petarde. Znači braćo moja, u prošlom video klipu, znači prošli video klip je dobro podržan, veliki pozdrav za ove znači tu osobe koje su komentarisale prošli video klip, uglavnom burazeri, ako vi želite znači pozdrav, komentarišite i vi sljedeći video klip i bit ćete u klipu kao i ovi. Tako da braćo moja, dobrodošli u moj novi klip, u današnjem ljudi znači klipu ćemo da pucam opet petarde, znači testirat ćemo ljudi petarde do ove godine. Nemojte mi ljudi još jednom zamjeriti što mi jedno oko zatvoreno, to je zbog toga što sunce udara. Uglavnom ljudi znači testirat ćemo opet petarde, ali ćemo i testirati u bloku. Neki kaže kao Samke, možeš da snimiš klip sa šerpom, ovo ono, bit će ljudi svega, samo vi bacite like, znači subscribe-uci, idemo jako, tako da braćo, idemo znači da testiramo petarde. Ja ću znači ljudi sada pokušam da na najbolji način probamo sa testiranjem petarda. Tako da evo nas ljudi moji, nadam se da se blok fino vidi, znači ljudi uglavnom u blok ćemo znači dobacivamo petarde. Znači idemo ljudi da testiramo zengu petardu u onaj tamo blok, tako da braćo ja ću odmah znači da i zapalim i da pobegnem. Prošli klip ste mi pisali kao Samke pališ nepravilno petarde, znam ljudi da palim nepravilno petarde, ali jučer je ljudi padao u snijeg i nisam mogao bolje da pucam. Danas grije sunce, znači na jedno oko vidim, na drugo ne vidim, jedva vidim telefon, ali nema veze braćo, idemo da zapalimo petardu, da vidimo šta će ova petarda da uradi. Ok ljudi moji, idemo da zapalimo petardu i bježimo da vidimo šta će. Ok, ova petarda, znači ljudi nije mogla da razbije ovaj blok, ljudi poslije ću vam sve snimiti ako 6 petardi kako je izgledalo da ne talno ovo ono nije odvalila. Znači TNT dinamit ćemo, opet ćemo usrednjo da vidimo da li će da odvali. Ja mislim ljudi da će ova velika da odvali, zato ću vam ljudi još malo dodaljim telefon i sve, ali idemo mi TNT dinamit. Ok ljudi, TNT dinamit izgleda da nije opet. Tako da braćo moja, sljedeća petarda koju ćemo da izaberemo, imamo ljudi Zeus. Ova ne piše ljudi, ja mislim tenkovska, da tenkovska, imamo veliku, imamo ovu. Ljudi, aj prvo ćemo žutu da stavimo, braćo, prvo ćemo žutu da stavimo petardu. Da vidimo kako će, znači, ova žuta petarda da pukne. Ona je pojaka, pa ćemo da vidimo, znači, da li će ona da odvali. Zeus, ja mislim žuta, Zeus žuta je ljudi moja, ja mislim da je ona bila najslabija petarda. Hammer, znači ova bomba i tenkovska braćo. Prvo ćemo da testiramo znači Hammer petardu, znamo jučer da nam je se dobro pokazalo, to jest u prošli video klip, ako niste gledali prošli video klip, obavezno braćo pogledajte prošli video klip. Tako da braćo moja, znači idemo da testiramo sad Hammer petard, evo vidite kako znači Hammer izgleda, tako da idemo znači Hammer da testiramo. Ljudi moji, Hammer je do sad bio ljudi najjači, imamo znači još dvije petarde da testiramo, sad na ljudi da vam pokažem nakon Hammera znači šta je se ovdje dogodilo. Kao što vidite braćo, ovo je se počelo odvaljivati, znači ovo je se odvalilo i ovo je se ljudi odvalilo, sad zato da ovo ništa. Ništa je ljudi dok ne nađem petardu, znači da odvali ovo znači komplet. Ništa je sve dok ne odvali znači ovo. Tako da braćo moji, idemo da testiramo. Tako da braćo moji, idemo da testiramo dvije najjače petarde, ne znam sad koliko ova tenkovska jaka, da li će moći da razvali ili će ova razvaliti, ne znam braćo, ako ne razvali ni jedna, stvarno da ne znam.
Tako da braćo idemo, znači da prvo testiramo tenkovsku pa ćemo onda testirati ovu veliku. Ok, znači ljudi, ova tenkovska je bacila svugdje papira okolo mene. Čak je bacila onaj pijesak, znači osjetio sam pijesak, znači da pada po ovdje svugdje, znači kako ono puca. Tako da braćo, ostala mi najjača petarda, a to je braćo Majana bomba. Ja ljudi iskreno mislim da bi trebala ova da razvali, znači onaj element. Ova ako ne razvali element, molim Oriona ili znači ovu pirotehniku da mi pošalju brate najjače petarde koji mogu da odvale ovaj ovdje blok. Tako da ako ova ne odvali pošaljite mi, znači pošaljite mi, obavezno mi pošaljite kako se zove, najjače petarde. Sad ću jučer kupio najjače petarde. Tako da idemo ljudi, znači da testiramo ovu petardu, vidite kako izgleda. Tako da braćo moja idemo da vidimo da li će ona moći da napravi nešto. Iskreno ne znam šta će da bude, ne znam šta će da bude, tako da vidimo. Odvalila ljudi moji, odvalila braćo moja, odvalila, ljubi vas brat. Ajmo da vidimo šta je uradila, ajmo ljudi da vidimo šta je uradila. Pogledajte ljudi moji šta je zadnja petarda uradila. Na 4 dijela je lagano, ili je naviše, nemam pojma. Uglavnom braćo, odvalila je ljudi moji, kao što vidite, nema ništa od bloka. Svugdje je ljudi frcalo kako se zove, od petardi. Tako da je ona ljudi moji odvalila. Tako da ljudi moji, hvala vam ljudi što ste gledali ovaj videoklip. Ljudi pišite šta želite u sljedećem videoklipu da testiramo. Bacite ljudi obavezno svi like, subscribe-ujte se na moj kanal, ostavite dole neki komentar, u sljedećem videoklipu ćete dobiti pozdrav. Kao što vidite, bomba je znači razvalila znači blok, tako da braćo moja, drago mi što je ona razvalila, ove nisu, jer ovo inače je najjača petarda, ona da nije razvalila, znači ovaj blok ja ne znam iskreno koja bi mogla da odvali. Tako da braćo moja, blok je odvaljen, bio mi je cilj znači da se blok razvali, tako da braćo, hvala što ste gledali ovaj videoklip, hvala što ste tu uz mene, znači podrška iz dana u dan sve jača i jača. Znači evo ljudi, aktivirali smo se malo s petardama, malo sa ovim testiranjem, nadam se da vam se ovo sviđa, tako da hvala što ste gledali ovaj videoklip, a mi se vidimo vrlo uskoro, čao!